Još samo na brezama ostali su zelenkasti listovi. Pozna jesen je ogolila grane drveća i ispraznila terase i balkone na kojima smo 8 meseci uživali u cveću. Kako da nam tokom zime ne propadnu muškatle koje su do pre 10 dana bile u punom cvetu? Šta bi još trebalo da uradimo sa cvećem u stanovima? Sa nama je naša stalna saradnica Ada Stolić. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Hajmo prvo o muškatlama. To su nam nekako omiljene cvetnice. Da li je bilo neophodno da ih već unesemo unutra i kakav taj prostor treba da bude da bi muškatla ugodno prezimila zimu? Pa, moglo je već da se unesu. To je bila preporuka već pre ovih hladnih večeri. Znači, noći su nam hladnije, ali ništa niste pogrešili. Znači, one mogu da ostanu jer se još drži cvet. Svaku muškatlu kad hoćete da unesete sad u ovom hladnijem periodu, morate je dobro pogledati, očistiti od suvog lista, orezati dobro, znači na 3-4 cm svaku onu vašu drškicu i ona će bukvalno izgledati baš skraćeno i onda vam je i lakše da je unesete. Obzirom da je sad u kući, u stanu, bilo gde unosite, jako toplo. Ne bi bilo loše da je unesete u periodu 10-12 sati, što bih ja rekla, u podne, da bi se malo biljka adaptirala. Ako vidite da ne možete to sve da izvedete, onda pre unošenja bilo koju biljku da unosite, vi je malo upakujte. Upakujte i tako upakovanu je unesete i nemojte je raspakivati dok se ona malo ne prilagodi. Muškatle su izdržljive, one mogu i bez pakovanja. Ja to pričam za biljke koje ste iznosili tokom leta na terasi. Ne bi bilo loše da se malo time zabavite. Muškatle kad spremite u zimsko spremanje, ne zalivate mnogo. Da li je potrebna prihrana? Ne, u toku zime ništa jer njoj vegetacija miruje. Ne radite ništa, možda jednom do dva put može se zaliti, zavisi kolika je temperatura u prostoru gde ste odložili. A šta znači jednom ili dva put u toku cele sezone? Cele zime. Zima traje 2-3 meseca jer mi smo sad počeli ranije da iznosimo. Dobro, a da li taj prostor je bolje da bude taman ili da bude muškatla negde pored prozora? Ne mora da bude pored prozora, možda bude svetao. Jer pored prozora, kažemo, imamo direktnu svetlost. Pored prozora i retko se to unosi u sobu gde živite. Jer kad su one očišćene, sklonjene, one imaju ni listnu masu, nisu ni lepe. Pa onda to se ne unosi u vaš enterijer. Unosite u stepenište, zastakljenu terasu, garažu ili prostor i mi to kažemo sklonište za biljke. Dobro, i kad dođe proleće, šta onda radimo? Kad dođe proleće, muškatla se iznese. Što bih ja rekla, pričat ćemo na proleće. Dobro. Iznese se, dobro se probudi zemlja u svakoj saksiji, zalije se i prihrane se. Naravno, možete ranije izneti nego uobičajeno sve ovo drugo zeljasto. A šta radimo sa drugim sobnim biljem? Da li njih zalivamo češće? Da li ih prihranjujemo? Kako da im pomognemo da prežive ovo ipak sušno vreme za njih? Jeste. Kad biljke unesete s polja, moraju se dobro istuširati, očistiti da nije došla neka bubica, neki parazit. Zemlja da se prihrani, očisti, natopi, iscedi i unesete u sobu. Dobro. Dnevni boravak, kuhinju ili već gde ste odložili. Zavisi koja je biljka u pitanju. Recimo, neka voli hladnije, neka voli toplije. Pa onda tu koja voli toplije stavljate bliže radijatoru, bliže prozoru i bliže svetlosti. Neka voli više zalivanja. Imate kaktuse, sukulente, sedume koji se ne zalivaju mnogo. Evo ovde imamo aloju. Šta da radimo recimo sa alojom? Ona ipak voli toplije. Aloja je kaktus, voli toplije i ona se unosi ranije. I ako se i ošteti malo, ona se u zimskom periodu i u letnjem maltene isto zaliva. Ne zaliva se često, to je vrsta kaktusa, pripada kaktusima. Također i krasule. One se isto ne zalivaju. Dok sve druge biljke, kao što su citrusi, kumkvati, masline, bilo šta što unesete, a da je bilo na polju, morate češće zalivati i orošavati. A evo imamo ovde i ruzmarin. Šta da radimo ako imamo začinsko? Ruzmarin se ne unosi. Ruzmarin vam ostaje na polju. To je ruzmarin. Imamo lavandu, ruzmarin, smilje. To vam sve ostaje na polju.
I tokom zime. I tokom zime. Ovde smo mi pripremili da vam malo ulepšamo studio sa Božićnom zvezdom. Sad je Božićna zvezda jako atraktivna. Ona je jako zahvalna. To je Euforbija Pulherima, koja je vrlo zanimljiva. Ima te, što ja kažem, nisu to cvetovi, to su listovi. Unutar imate sićušne te cvetiće. Ona nam je tu atraktivna tokom praznika. I šta da radimo sa njom nekako da bi trajala duže? Pa da bi vam duže trajala, kažem, upravo to je ta priča kad je kupite sad u cvećari, sad je jako hladno. U toj vašoj kesi u kojoj ste kupili, nemojte odmah raspakivati da je ne šokira tih vaših 25 stepeni u stanu. Kad se malo adaptira, raspakujete, pripremite i ona ne voli tako mnogo zalivanja. Ona voli orošavanje po zelenom listu i također voli prihranu. Kao i sve druge biljke. Kad završi tu svoju vegetaciju, to je negde oko Srpske nove godine, biljka će odbaciti list, ošiša se, skloni se u sklonište, priprema se za sledeću sezonu, to je negde od septembra pa sve do januara meseca, to je ta naša Božićna zvezda. I ono što je sad popularno, a i krasi nam terase, je upravo... Zimski rasad. Ja bih rekla dan i noć zimski. Jeste, zimski rasad, dan i noć, koji je vrlo zanimljiv. Traje nam celu zimu nam daje radost na terasi, to je baštenska biljka. Ponekad zna da produži cvetanje pa bude i duže. To je, kažemo, zimski rasad. Kad zimski rasad prođe, krenemo sa... Unošenjem muškakline? Ne. Krenemo sa vadnjom tih zimskih. Dolazi nam letnji rasad, to su one begonije, muškatle ili već ostalo, da li ga iznosimo ili sadimo novo. Mnogo hvala na svim savjetima i mnogo hvala na tome što ste nam ulepšali i ukrasili studiju Jutarnjeg programa. Da, a ja sam htjela da kažem da obratite pažnju, sad nam najviše treba limun, da vidite koliko su ovi jako, pa možete ga ubrati, on je već gotov. Jeste malo sitnih, pomirišete i da vidite kakav je. Jako lepo miriše. To je domaći proizvod i jako je zanimljiv. Kažem, citrusi... I možemo limunadu da napravimo. Jeste, citrusi su nam sad jako bitni i jako potrebni. Jeste lepa i dekoracija da imamo i drugo cveće, kažem, nije to samo i, kažem, i krasule, i palme, i muškatle, i sve, ali citrusi su jako bitni. Hvala mnogo na svim savjetima. Hvala vama.